Dobrodošli u januar, najdepresivniji mjesec u godini. To je ono što kaže Google, ali smo mi odlučili da to promijenimo. Spakovali smo kofere, ostavili Milu našem drugu i sada zvanično možemo da kažemo da idemo na Maltu. Za ovo putovanje postoji samo jedno pravilo. Nema društvenih mreža. Nema Instagram storija, nema postova i niko neće znati da smo otputovali iz zemlje osim vas. Tako da ako vas je zanimalo kako izgleda život bez društvenih mreža, odgledajte ovaj video do kraja. Ok, sada je 13.37, stigli smo na aerodrom Kontekst. Idemo na Maltu drugi put do sada. Prošli put smo bili na 3 dana, mnogo nam se dopalo. Malta je jedno malo ostrovo u Sredozemnom moru. Država u kojoj je trenutno između 15 i 18 stepeni, tako da ako tražite državu u kojoj želite da pobegnete tokom ovih hladnih dana, to je Malta, jer ne morate da odete na kraj svijeta da bi vam bilo fino i prijatno. Cilj za ovo putovanje jeste nema društvenih mreža. Da li misliš da ćemo izdržati? Da. A inače, ni na jednoj mreži niko neće znati da smo tamo, tako da je ovo na neki način escape od realnosti i jedva čekam da stignem. Elektronski uređaj moraju biti sklonjeni za vreme poletanja, sletanja svaki put kada je uključen znak za obavezno vezivanje tokom leta. Punjenje vaših elektronskih uređaja tokom trajanja leta je najstrože zabranjeno. Moraju se sve. Ja smo stigli. Nemoguće, stigli smo i kaže Lazar godišnji može da počne. Ja smo stigli? Da. Samo hoću da vam pokažem kakav nam je pogled kroz prozor. Preslatka soba, sada ćemo da se raspakujemo. Napolju je bukvalno savršena temperatura. Book your trip to Malta, ako već niste. To je sve što ću reći. Ljudi, raspakovali smo se i sada hoćemo da idemo da razgledamo grad. Međutim, želimo da ovo prvo večer bude onako malo mirnije, tako da vas nećemo voditi sa nama. I sljedeće kadrove koje ćete vidjeti će biti ujutru. Laku noć i... Dobrodošli na Maltu! I dobro jutro, javljamo vam se iz Valete, glavnog grada Malte, koji je na koje je ispušteno najviše bombi u Drugom svjetskom ratu. Dakle, ovo je Mićin outfit. Outfit of the day. Koliko sam over the top? Koliko sam ti rekao malo pre? Ja dočekam da dođem na Maltu, ne moram brinem o outfitima, ne slikamo se za Instagram, za TikTok. Dečko. Dečko se obukao, čak sam se više sredio nego u Beogradu. Zato što vozač nije imao da... Čak, nismo ni za bus platili kartu. Doslovno. Nismo, nije vozač imao da nam vrati kusu. Tako da je samo bio pozvan. Ajde. Znači, nema ni kartice, nema ništa. Dakle, krenuli smo u grad Medinu, koji je nekada bio glavni grad Malte, a on potiče iz 8. veka nove. U ovom gradu trenutno živi samo 250 ljudi, vidjet ćete kasnije i zašto, a inače je u njemu snimana i čuvena serija Game of Thrones, tako da mi idemo na taj trg da vidimo gdje je tačno snimana čuvena scena. I vodimo vas sa nama. Stigli smo u Medinu, ako se tako kaže, šetamo vrtom koji izgleda kao da šetamo Game of Thrones, evo reci. Da, apsolutno.
Mićo, reci mi u kontekstu. Pogledajte vi, prazno. Puno delovi tamo ovo prazno, zašto ljudi ne znaju da ovde snimam got. Evo, molim te, snimite. Ovde je snimljena scena u kojoj Jamie Lannister sa svojim stražom zarobljava Neda Starka, probadaju ga u nogu i hapse ga i to bi u suštini bilo to. Jako bitna scena koja se svi sećaju. Kad bih imao stan ovde, ne postoje možda ništa na ovom svetu što bi me humblovalo. E, nikad me niko ne bi ubedio da nisam princ, da ne posjedujem ovaj grad. Pogledajte vi ovo. 50 evra karta do Malte. Kao što sam rekao, book your tickets. Znači, ovo sve ovde, to je sve kraj Malte. Tamo je kraj cijele države Malte. Nerviralo me uvek što kad odem negde, na primjer, sad kad sam išao u Švajcarsku, želim sve drugačije da bude, a nebo isto. I onda imam osjećaj kao nisam otišao iz Srbije, nego i dalje sam tu. Nakon šetnje smo otišli u grad Rabat, koji je poznat po katakombama i po njihovom muzeju, tako da smo kupili kartu i otišli tamo, a ide jedan čas medicine od Miće. Vidite ove rupe ovde, kod nosa. To je razlog, te rupe su razlog zašto suze prolaze u nos. Znači kad plačete, curi vam nos, to je zbog toga, jer suze kroz taj kanal prođu. Znači to nisu slime, to su zapravo suze. Da. Suze. Pa postoji, ti možeš da nakapljaš boju, radili su eksperiment, staviš boju u oko, neku koja ne šteti, kineš tu boju. To su zapravo suze. Nakon kratke lekcije smo se spustili u katakombe i mogu vam reći da ovako nešto slično imate i u Beogradu na Kalemegdanu, tako da izgooglajte malo na internet, ovo je jedno jako zanimljivo iskustvo i osjećate se kao da ste zaglavljeni u tom nekom vremenu gde je sve bilo tako strašno. Završili smo sa delom za katakombe i iskreno bolje nam je bio deo sa muzejem. Pre idemo da pokažemo drugu scenu gde snimao Game of Thrones i Tonu, gde je Ned Stark rekao Cersei da zna da su njena deca kopila sa njenim bratom i ona njemu pretila. On je vrt. Isprobavamo veganski burger iz Burger Kinga. Inače, ovo je Lazar sam jede, ja ne jedem, jer nisam ni ponuđen. Jako uverljiva kopija mesa, do te mere da mislim da su mi podvalili. To 8.50, jako lepo. Stigli smo u hotel, Miće skuvao kafu, a ja sam otvorio laptop da vam editujem ovaj vlog koji sada gledate. Montaža je nešto u čemu uživam i mogu satima da editujem videa za laptopom i da mi ne dosadi. A vi mi pišite u komentarima kako vam se čini ovaj novi stil vlogova i da li treba da nastavljamo s ovim ili ne. I dobrovečer ljudi, shvatio sam da vam nikad nisam pokazao kako Malta izgleda uveče. Miće je ogladnao, idemo da jedemo. Čekam ovu pizzu sa artičokama. Naručio sam capricciozo, ovo je tradicionalna italijanska pizza u kojoj se nalazi i jaje, diskutabilno, i artičoke. Ne znam što su artičoke, i to je istina. Ja sam poručio vegansku pizzu, čekamo da stigne. Na kojoj ima kupus? Na kojoj ima? Kupus. Ma zezaš me. Sad ćemo da isprobamo, malo pre sam isprobao. Thank you. Uzao sam majonez. Malo pre mi je bilo previše kiselo, sad ćemo vidjeti da li je bolje s majonezom. Ma bolje s majonezom, ali se osjeća prekiselo za moj ukus. Ocena, zanimljivo je, i zbog toga ocena 7.5/10. Moja pizza je isto 7.5/10, ništa bau, opet kažem, moja je lepša. Lepe, testo je fino, lepo, meni nije kisela. Krenuli smo u nightlife, ne idemo u klub, ali idemo u bar da popijemo neko... Ste Lazar baba. Spava mi se, ne mogu večeras... To je ubreda za babe, zapravo i on izlazi. Da, doslovno, znači ne ide mi se večeras u klub, moram danas da odem, samo popijem jedno piće. Kreni, I'm
nešto magično u vezi sa nebom ovde, a to je da kada nije zagađeno, nebo je mnogo tamnije i mnogo se više vide stvari na nebu, vide se zvijezde, vide se oblaci, sve ono što trenutno sada vidite iznad mene, to je dokaz koliko je Malta čista zemlja, koliko su ljudi ekološki osvešćeni i koliko se vidi kultura. Što kaže Mića, vidi se da, da je tu Evropa umešala prst. Da ne bude da nisam snimio odjavu, idem da legnem, jako mi se spava, uhvatio me mojito jer sam ga popio na brzaka da ne bih morao da ga unesem u hotel i sad mi se sve obilo o glavu, odnosno sve mi se vrti u glavi, tako da ležemo, budimo se i krećemo sutra u avanturu. Malta treba bude koncept života, a ne država. Ovde je prekol, slušajte muziku. Dobro jutro ljudi, nalazimo se u Boltu, odnosno u taksiju i idemo da odradimo jednu pustolovinu koja će danas trajati 7 sati. Vidjet ćemo tri ostrava na Malti, pećinu, plavu lagunu, tako da ovaj, smo sada na putu do drugog grada koji se nalazi na, pogodite šta, 5 minuta od ovog grada. Kažem, kad odam negde nikog ne upoznamo, kako je to moguće? Pa ne znam. Ne znam kako da ti objasnim. A realno tebi sad mi će svako smajati, ti bi se ubio da tebi neko priđe sad realno. Če posliješ... Pa ne, ne znam, ne bih se ubio. Samo ne mora da sedne pored mene. Poslednji put kada sam se vozio trajektom išao sam na Hilandar i ovaj osjećaj mi je bio jako nostalgičan. Umeđu vremenu smo upoznali i jednu Korejanku sa njenom ćerkom, tako da ispostavilo se da smo ipak upoznali neke ljude na ovom putovanju. Videli smo neke pećine usput i nakon toga se transportovali na našu prvu lokaciju. Ja da sam čekao da siđemo na kopno, umao se nisam ispovraćao, nikad nisam imao ja tu morsku bolest, ali ovo je bilo jezivo. Ovo je toliko bilo turbulentno, još lik je za mene povratio i ja to nisam znao, ja samo kažem Lazaru, rekao, neko je povratio, kaže Lazaru, nije, ne osjećam, je rekao, dobro, ja tripujem u glavi, kad ono stvarno pogledam posle, pola sata lik je za mene povratio i povraćao u kesu svoje vreme. Lazar, nema se, čulo njuha. Otvori se, molim ti. Da li on može se otvori? Baš lepo. Rekeri Vegar. Rekeri Vegar. Dosta. Soves. Stigli smo u Viktoriju, glavni grad Gozoa koji broji 7000 stanovnika. Stiče se utisak da je cijela Malta izgrađena od jednog žutog kamena i da su išli kroz ostrvo i svaki grad gradili tim istim. Mi smo se popeli na najviši vrh Viktorije, odnosno na Citadelu, odakle puca pogled na ceo Gozo. Naglasio bih da nam je screen time na telefonu drastično manji od kada smo krenuli da šetamo i da prelazimo preko 15.000 koraka svakog dana, tako da ovaj izazov uspešno protiče. Ja jako volim ove šetnje, ja jako volim ovu prirodu i meni jako lepa trenutka. Šta kažeš? Volim prirodu i volim uživanje. Rada sa života, što bi rekla moja mama. Laže, sve laže. Kaže žena, ova koja je radila u kafiću, Malta je divna zemlja da se živi ako voliš. Ako ceniš ove stvari, kako ceniš vazduh, more. Pitao je Mića da se živi kao kod nas, u smislu jedva platiš kiriju. Ja ga prekinem i kažem, pa bolje da jedva platim kiriju na Malti gde je ovako lepo i da budem siromašan na Malti nego da budem siromašan u Beogradu, sivom, zagađenom i odvratnom. Odvratno se? E, sad sam rekao sve najgore za Beograd. Sad sam klasičan, oni koji ode jednom u inostranstvo, vidi Evropu i onda priča da je sve najgore u Srbiji. I samo da se zna da sam stavio time limit na aplikacije na telefonu, da imam sat i po vremena ukupno sve za Instagram, WhatsApp, što sam već stavljao, YouTube, Snapchat, za sve. I manje koristim telefon, tako da je to da znate.